Po dva pogotka za Golubice, koje će se u 16. finala Lige šampiona sastati sa Atletico Madridom, postigle su Marajah Williams i Anastasija Ćirić, dok su u listu strelaca upisale još i Alina Baka, Krstina Tanasković, Majra Delgadillo i Milica Denda. Danas smo pružili šansu nešto mlađim igračima, igračima koji nisu imali adekvatnu minutažu u prošloj sezoni. Možemo slobodno reći da se stigu u umor, iza nas je jako težak ciklus, gde smo bukvalno u 7-8 dana imali 3 utakmice i prosto ideja je bila da, ja bih to rekao žargonski, pregrmimo današnji dan, ali s druge strane da vidimo na koga možemo računati u utakmicama koje dolaze. To nam je jako važno da imamo tu našu osnovu iz mlađih selekcija i evo pokazujemo iz godine u godinu da sve više dajemo njima šansu u smislu da se dokazuju i da se nameću za prvu postavu. Nismo nezadovoljni sa današnjim danom, mislim da je bilo jako dobro i neke igračice su, što kažu, i nas iznenadile, tako da to je ono zbog čega smo srećni, jer imamo čime da se radujemo za budućnost. Ovo su sve danas bile 5-6 devojčica u prvoj postavi, je imalo svega 16 godina, tako da smo generalno jako zadovoljni i važno da smo ovo prvo kolo pregrmeli i što kažu, sad se spremamo za ono što dolazi, to je utakmica sa Zvezdom, da probamo da na startu prvenstva bar ostvarimo dobre rezultate, jer naravno, podsjećam, odmah nakon toga dolazi priprema sa Atletico Madridom. U sred prvenstva, podlazak u Španiju i tako dalje, čeka nas jako težak ciklus i zaista nam je sad drago što imamo igračku bazu gde možemo da se oslonimo, što kažu, i na prvu i na drugu ekipu. Kako ocenjujete žreb Unionu? Da li je Atletico Madrid protivnik po vašoj meri ili ste možda priželjkivali nekog drugog, malo lakšeg rivala? U tom šeširu prvom nema lakših. Znači, to je nešto što moramo odmah se razumemo i nije bilo ekipe koje smo mi mogli da priželjkujemo. Prosto niko nije slučajan tamo da jeste i pazite, mi smo izuzetno srećni i zadovoljni sa činjenicom što smo mi u grupaciji najboljih ekipa Evrope i to je za nas satisfakcija. Naravno se nećemo predati, ali suština je da će ovo biti jedna jako lepa afirmacija i popularizacija ženskog fudbala u Srbiji i regionu. Malo ko je to uspeo da u naš grad dovede i prošle godine Bayern München i Wolfsburg i Göteborg i ove godine Atletico Madrid. Atletico Madrid je jedna ozbiljna ekipa koja je prvak Španije i prosto imaju jednu ozbiljnu ekipu sa ozbiljnim igračicama i imaju visoke ambicije kada je Liga šampiona u pitanju. Potrudit ćemo se da im obezbedimo dobre uslove. Ja sam obavio razgovor sa njima pre 2 dana. Malo im je nepoznanica zapravo gde dolaze, ali sam se potrudio da na najljepši mogući način reprezentujem naš grad, gde smatram ćemo ponuditi najbolje uslove koje mi u ovom momentu imamo, a mislim da sada gradski stadion ispunjava uslove kategorije 1 i 2, da ćemo imati uslova da dočekamo Atletico Madrid u Subotici. To je ono što je nama najvažnije i srce puno, da će moći subotička publika i publika iz regiona da dođe da vidi jednog velikog giganta kao što je Atletico Madrid. Molba Atletico Madrid je bila da probamo da u utakmici igramo obe u sredu, dakle da prva utakmica bude 11. septembra u Subotici u noćnom terminu, a uzvratna se zna sigurno će biti 25. septembra u Madridu. Ostaje, do srede su nam rokovi da definišemo samo satnice, ali očekujem da će 99,9% biti utakmica, znači 11. septembra u noćnom terminu u Subotici i 25. uzvratna u Madridu. Naravno, Atletico će doći dan, dva ranije, u obavezi smo da im obezbedimo i trening u istom terminu kada se počinje utakmica i tako dalje, ali naravno, kažem, potrudit ćemo se da mi bar taj deo ispoštujemo, da budemo dobri reprezentanti naše grada i sredine i da svi zajednički uživamo u jednoj sigurno lepoj fudbalskoj predstavi. A videli smo i sinoć da noćni termini u Subotici sve više dovode ljude na stadion, to je ono što nam je posebno drago. Isto tako kada je bilo finale kupa, kada smo igrali sa Crvenom zvezdom, videli ste da publika definitivno daje znake da počinje da ih zanima fudbal, što muški, što ženski. Naš cilj i želja jeste da dovedemo što više ljudi da uživaju u toj fudbalskoj predstavi. Pa evo, ja koristim ovu priliku da se ovako javno zahvalim muškom fudbalskom klubu Spartak Zaječeva krv, koja je prepoznala ovaj rezultat kao jedan čin koji su juče
na jedan izuzetan način sproveli, u smislu gdje su odali priznanje našim devojkama u oči meča sa Crvenom zvezdom, uručili poklone i verujte da mi je srce puno iz razloga. To je ono što UEFA i FIFA forsiraju i teže, jeste da saradnja muških i ženskih timova bude na najvišem nivou i da prosto se poštuje ideologija ravnopravnosti polova što ima muškarac da ima i devojčica. Mislim da je juče bio jedan veliki dan za generalno fudbal u našem gradu i zaista su devojke bile presretne što su dobile ovacije subotičke publike, a ono što je interesantno posebno što su i navijači Crne zvezde svi ustali aplaudirali. Mislim da je to jedan veliki dan za sport uopšteno i hvala im veliko na tom gestu. Zahvaljujem se zaista što su to prepoznali i zahvaljujem se Nikoli Simoviću i Draganu Simoviću i kompletnoj logistici i administraciji Spartaka, s kim imamo zaista fantastičnu saradnju čitavu godinu, a ovo je, što kažu, bilo samo šlag na tortu, gde su ipak bili pravi, ja ću reći, džentlmeni i na najbolji mogući način odali priznanje našim golubicama.